Dobar dan, ovo je emisija Otvoreno sve. Danas smo u Domu zdravlja u Goraždevcu. Naš gost, to jest mi smo u goste kod doktorke i direktorke Doma zdravlja u opštini Peć, doktorkom Mirjanom Drigat. Doktorka, hvala vam što ste nas ugostili. Dobro nam došli. Bolje vas našli. Evo, da počnemo i sa temom u našoj emisiji Otvoreno svemu. Vakcinacija je tema kojom ćemo se najviše baviti. Za početak prvo pitanje, dokle se stiglo sa vakcinacijom? Evo, što se tiče stanovništva u opštini Peć, srpske zajednice, naravno, dokle se stiglo sa vakcinacijom? Pa, nažalost, od mog poslednjeg gostovanja kod vas, mi se nismo pomerili sa mrtve tačke, zato što nemamo prijavu za vakcinaciju mlađe populacije. Stare populacije, 80% je vakcinisana, što se tiče mlađe, veoma je mali odziv. I apelovala bih da se što više mlađe populacije vakciniše, zato što je to jako bitno jer sad dolazi školska godina, svi se vraćaju sa godišnjih odmora, pa je veća cirkulacija ljudi i samim tim veća cirkulacija i virusa. Što se tiče vakcinacije, jeste da su zaštićeni oni koji su primili, ali mi i dalje moramo da se čuvamo od virusa koji cirkuliše kod nevakcinisanih pacijenata. I sad, znači, potrebno je da se što više odupremo, da možemo da se odupremo u virusu, da ne bi došlo do sledećeg zaključavanja kao što je bilo do sada, ukoliko mislim da će ga biti, ukoliko se ljudi ne vakcinišu i ukoliko brojke obolelih rastu. Mi u srpskim sredinama do kraja maja je bio poslednji slučaj koji je bio pozitivan. Nažalost, u poslednje vreme se javlja sve veći i veći broj pozitivnih ljudi na Kosovu u srpskim sredinama i ljudi ne znam stvarno šta čekaju i zašto se ne vakcinišu, tako da je to preporuka svih zdravstvenih radnika i Svetske zdravstvene organizacije da uradimo sve što možemo da pobedimo virus, jer ako ne stvorimo kolektivni imunitet, ništa nam ne znači jedan deo koji se vakciniše, drugi deo koji se ne vakciniše. I da naglasim da svi ljudi koji su oboleli u srpskim sredinama su inače nevakcinisane pacijenti. Evo, priča se i o tome da je potrebna i treća vakcina. Kako je vaš stav o tome i šta kaže zdravstvo o tome? Ljudi su primili po dve vakcine, sada kažu da je potrebna i treća. Pa mi se za sad borimo sa onima koji nisu primili jednu, tako da mislim da oni, ako bude bilo potrebna treća doza, mislim da neće biti problem kod pacijenta koji su već vakcinisani, nego su najveći problem oni koji nisu primili vakcinu uopšte, ni prvu, mislim, i drugu dozu. Procenat je taj da mladi najmanje su vakcinisani. Koliko je važno da mladi budu vakcinisani i zbog onih starijih i zbog onih koji su se vakcinisali, koliko je to važno da oni budu vakcinisani? Pa naravno, mislim, moramo svi da budemo vakcinisani da bi se stvorio taj kolektivni imunitet i da budu zaštićeni i mlađi i stariji. Moguće da će imati neku blažu kliničku sliku, ali to ne znači, znači neko u kasnijim godinama ima bolju kliničku sliku nego što imaju mlađe osobe. Tako da godine ne znači ništa za bolest i da podjednako je teška klinička slika kao kod starijih, kao i kod mlađih stanovništva. I da bi upravo zaštitili te starije koji su osjetljiviji od mlađih, treba i mlađi da se vakcinišu. Pomenuli ste pre da će doći do ponovnog zatvaranja ukoliko se ne vakciniše veći deo stanovništva. Čeka li nas novo zatvaranje? Kako je vaše mišljenje? Pa ja se iskreno nadam da do njega neće doći, a ljudi treba da se vakcinišu da bi se to sprečilo. Mislim da mi treba da uradimo sve da do toga ne dođe, ali ukoliko niko neće da se potrudi, ukoliko niko neće da se vakciniše, mislim da će broj obolelih od korone rasti i onda ćemo mi morati, zdravstveni sistem neće moći da izdrži kao što je bilo i pre, veliki broj obolelih i najverovatnije će doći, ali to sve zavisi od broja obolelih koji je stalno u porastu. Da li je odbijanje jednog dela građana da se vakciniše, to je odbijanje mlađih da se vakciniše, u stvari odbijanje da budemo solidarni s onima koji spadaju u rizične grupe, da time štetimo i starijima i svima onima koji će se vakcinisati? Pa naravno, naravno da štetimo, zato što ništa nismo uradili ako ne stvorimo kolektivni imunitet. Ne može u borbi protiv virusa jedan da se bori, a drugi da ne radi ništa, nego sve što radimo moramo da radimo zajedno,
Znači, sve populacije, svih starosnih dobi, znači, svi moraju da se vakcinišu. Dakle, da zaključimo sa ovim, najbitnije je da sad oni koji se nisu vakcinisali, to je u velikom procentu mlađih generacija, moraju da se vakcinišu da bi sve bilo u nekom boljem redu. Naravno, ja, mislim, meni što se tiče, ja bih uvela svima obaveznu vakcinaciju i da već jednom završimo priču sa koronom koja verovatno će trajati i trajati s obzirom na odziv građana za vakcinaciju. Mislim da će to još trajati dugo, dugo ukoliko ne bude nešto preduzeli, odnosno ako ne dođu na vakcinaciju. Evo, vratit ću se ponovno na vakcinaciju, zaboravio sam da vas pitam, autobus koji je obezbedila kancelarija za Šumliju koji je išao, da li to i dalje važi? Naravno, samo nam treba što više broj da se prijavi, jer bar nam treba 10 pacijenata, odnosno stanovnika, građana, koje će se prevoziti autobus. Ne može autobus ići za jedno ili dvoje, za jedan ili za dvoje pacijenata, nego nam treba barem 10. Vaša poruka za sam kraj ove emisije, posebno za one mlade, što se tiče vakcinacije? Kao i ranije, i to uvek pričam svima, da se što više vakcinišu i da ne razmišljaju, nema nikakvih kontraindikacija za primanje vakcine. Što se tiče nekih hroničnih stanja i bolesti, i za to postoje različite vakcine. Recimo, za osobe sa malignim bolestima se preporučuje Pfizer vakcina, tako da i to su ljudi primali. Postoji priče, odnosno ne priče, nego su vraćali pacijente sa punkta u Kuršumliji koji su alergični na penicilin, ali i to smo rešili sa, sa tim punktom, jer oni to ne smiju da rade, jer i pacijenti koji su alergični na penicilin mogu da prime vakcinu. Doktorka, hvala vam puno na ovom razgovoru. Nema na čemu, i drugi put da radimo zajedno na promociji vakcinacije, da se što, nadam se, sledeći put kada budete došli, da ćemo svi biti vakcinisani i da će vakcinacija na našoj teritoriji biti 100%. Nadamo se i mi da će biti tako. Bila je ovo još jedna emisija Otvoreno o svemu. Danas smo bili u Domu zdravlja u Goraždevcu. Razgovarali smo sa direktorkom Mirjanom Trinak. Hvala vam na pažnju.